что... Ну, поздно, поки фейс, я сам запросила нещо, і Касановіло грали вінінга Санім. І не задружує Санім. Ну, Соні пресне се дружиш, коли Соні почав заставлення Санім. Baš se znaš naš muzik. Ja uopšte ne znam. I mrzim je, i ne volim da znam. A ja volim da eksperimentišem. Da, dobro. Ta su presne, a bili su kao najbolji drugari. Pa se druže kroz Moni, ja počeo se zabavljamo. I više nikad se nisu ono što je. Znam da je on naš bio. On je sve što počeo priča za mene svašta. I je rekao, recimo, rekao da... Da se kumaš. U sve ne bi ja morala, znaš. I onda je prestao i onda su presne sve što se druže. I gde ona pove tamo tvoja što ja koristim? Ne znaš varamicu moju, ona je tamo, naravno. Molim te. Lepa ona. Ne, ona... Ona s onim masnim ovim. E, moja, ona je tamo. Gde? Ako je tamo. Gde? Pa tu negde, ako jeste, ako nije, onda nema.